Idem ja napašću, okay. Neću očekivati od tebe. Ona dođe krede. Svi osim Škevaka. Kada sam, kada sam? Najboljski. Četiri su. Da boli na ovaj. Bra. Da, možda im je dovoljno četiri. Rajem. Ajdi dugo izađi, ja ću da se čekam tome. Ide tri kontakt, baby. Hajde se lover da ne uđi. Okay, ja ću da se čekam ovog lika što ide... Miša će puš. Sam izleti dugo. Hajde se lover samo vi, nemoj da se čujete. Get your flash. Jan. Pa vidim možeš da ja čekam ovog puš top mid. Izvuku u kolima, ja mislim. Da. Čisto. Like. Evo ti boli. Hvala i CT. Čekaj, ljudi, spremite se, uđi tebe da ćeš mokre mi idu. Drugo, jedan u kolima. Dva. Dva su jebi. Čekaj, nemoj još da ide tebe, stani. To vere dugo. Mikrofon muted. Evo ga dugo, like. Čekaj. Ma vratio ti se u CT spawn. CT, a? Da. Mikrofon muted. Čekajte još tebe. Ajmo jako, možemo jako, iskreno hvala za follow Johvane. Dobio side, krenj tebe. Microphone activated. Za vas? Golo, ne, za vas! Mora veri ga dojeva, sigurno nije čist. Edge diva. Ajdemo fall, idemo za kasno dugo. Sad ću vam flash. I tu peša. To sam vratio se. Niko nima što lover. Mid, jedan. Pogođen mid, jedan health. Dva ne ide, da li sam da. Znaš ti kada će flash dugo? Daj se. Ide. Držim liniju. Čekaj, uzvorit ću rupu ja. Sa scoutom. Imam flash, hoćiš flash? Ne, ne, ništa, ništa, ništa. Ali su možda pušao, ne. Da, da. Da, da, priđite na mog, priđite. Ej, side! Ja imam smoke, ja mogu sam Xbox da dam. Pogođen, pogođen u sajtu. Dva pogođena ljudi, možda priđite da date smokeove. Pokrijem vas. Ja nemam smoke, imam samo flash. Ja, smoke, daj mi ovo, da si... Čekaj, čekaj. Dobio sam flash, ne vidim ništa. Sajtu i dalje u kecu. Dajem desno flash, sajt. Bravo, short. Dva pogođena, dva pogođena. Bravo, dva pogođena. Još jedan na sajtu. Na sajtu. Dobio glavu. Dobio glavu. Još jedan. Dupla. Prva. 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 Dobio glavu. Lop. Mikrofon muted. Jebi ga, brate, skupio imamo nožić, jedan flash, jedan da bi smoke imamo koji ne može popije sve. Ovaj bacio jedan flash desno, dajte garden. Drugi Fade flash port. U smoke. Mikrofon activated. Ili pipi desert od dešao dugo. Hoće da uđe lover, pogodio sam, ušao lover. Ali... Help, help! A mnje da! Dva mid. Još jedan mid. Dobra, čekaj, dolazi. Dobra. Pazi push dugo, samo čekaj, samo čekaj. Pešo, stani iza vrata dugo i čekaj push. Pomažem ti, aj. Držim još ori. Drži dugo samo push, to, samo drži dugo. Ja bi ja se skupim obe, iskreno. Može se pushovit. Idem okolo te spawnje. Čekaj push dugo ti, Pešo. Ne, mogu kroz mid ili od te spawna dođi. Idi kroz lover ako možeš. Mikrofon muted. Uuu, Božine, hvala za gemove, brate moj. Mikrofon aktivated. Brate, možda smo trebali bolje dugo s ovim diglovima, a? Peš, ajdi sam sa healthom, probaj da tražiš dugo. Ajde.
Čekam, provjerim to. Ne. Vrati mako, su igri u kada. Nema ništa drža. Stani, stani, da baci ovaj smoke. Uzmi taj smoke, baci CT, brate. Smoke! Čekaj, nemoj se pokazati još možda je snajpersko. Probaj da prođeš prvo. Polako. Daj, flash? Ništa snajpersko. Ne. Smoke. Piri ljudi, može? Site. On way. Bravo. Site. Ajde, istima, brate. Plantam. Jebote. Daj mi flash preko kad te tražim. Uff, prepao sam se, brate. Daj. Ušao. Bravo. Bravo za killove na vizu. Koji tam njeni skin? Evo ja, evo dajte, dajte Remi tamo MP9 ide zakasnalo dugo. Dođite opet zakasnalo dugo, uzit ću mi snajperu. What, zašto bih uzao MP9? Pa, da bih uzao snajper da držim mid. Držim lover, ne može dođi lover. Razumem. Ništa mid, ništa mid. Dali su flash u B. Idem vam flash dugo. Palim kola. Ide flashbacko. Evo popa, priđite na voka, hoćete daću dugi smoke, dajte bliži samo. Evo, loša vatra za kola. Loša vatra, nema. Dajte bliži samo smoke. Daću ja bliži. Može, idemo i dalje. Hoćeš. Držim dole, brat, ako daju flash. Jem sam anti-flash. Dajte neki flash, dajem flash u smoke. Hoćeš flash mojeg, visoko. Gandalf, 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 Gandalf. What? Gandalf, fliki CT. Prosto Jade umeći ove. Mikrofon muted. Mikrofon activated. Evo, odlično smo ovo odigrali iskreno. 97 u 2 sam dao. Lifefall, lifefall. Prvo ću opet ikon dugo. Išto sam kažu, bez idiotija. Nice. Imate neki flash za kasno dugo? Ne, možeš nas uvo, da ti raširi. Idem ja. Raširi ti ja. Ajde. Držim pit. Bravo, ajmo on, jedan lik. Dajem smoke, ja. Dašem ja. Short izvuko. Dajem he. Na shortu! Prilaz se prema gadu. Pao... Palen. Gadu, gadu! Tako je, nije ovo. Nice. To je taj, ha? Da, da, Jans, ja sam ubio jednom mid. Palite leđe dugo. Idem ja s tom. Evo, aha, ti si sada. De? Ti si, citeo ništa. Čort, vraća se mid, davo bar. Oj, bože, mili. Bravo, uzet ću opet full. Mikrofon muted. Ćao, Catwoman, čao Zurtek, dobrodošao. Aj, pešo, slušaj, brate, uzmi dva flasha, daću smoke igros i trči okolo kratko. Ali, utrči kratko tako da dođeš do kratkog i onda stani leđari. Okolo, a? Idemo mi kontakt B, ljudi. Da izvučemo jednog lika sa B i samo da uđemo. Davat ću flasheve levu platformu za prozor. Vi možete na kontakt uz desnu ivicu. Na prvi flash idite, drugi flash ide za vas, za kasnu. Mogu dati smoke za vrata, hoćete? Ne, ne. Ide flash za prozor prvi, ide drugi. Ide vatra moja prozor. Ispred, lik. Dao sam vatru prozor. Uzmi leđe lover neko. Ispred. Dao sam. Ja sam leđe. Dobro. Jem prošao. Držite mi vrata. Pao. Idemo lover, idemo lover. Imam flash za prozor. Dajte flash, brate, posle vatre. Kaži da hoći. Idemo, daj. Hoćeš još jedan? Ne. Dobar. Držim lover. Ne vidim ga, uvratimo. Ja sam flash. Daj smoke. Hop. Gledam prozor, ja. Gledaj vrata. Čekaj, reload. Neka prozor uvijek. Jedan, uzao je kalaše mi sam čuć. Mikrofon muted, mikrofon aktivated. Tu idete tri puške, ne, nemoj da dam flash ako ćeš. Tu je leg vrata na prozor. Bravo. Tu je. Bra.
Kao tu slađu ovdje samo, ja mislim, ako nije uzao kalaš, gledaj. Mogu da bacim jedan. Kas. Možemo za kasno odlogobit, ja ću da dam onaj flare za liniju. A u pozivne ti kidaš danas, brate, hvala ti puno, brate. Mikrofon aktivirat. Trimit, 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 trčite dugo. Ušao lovar jedan. I sniper mid, trimit. Pušao top mid. Hvata me duš. Sniper je ka. U CT spawnu. Dobio se go spog. Čekaj, palim ga. Još jedan blizu, levo, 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 levo. Evo ga, čekaj da zajedno crossujemo ovako, ništa ne radimo. Lefo, lefo, lefo. Moram scout da mi daš duka, da ću ti desert. To smo full. Pa i jedan lik proživa. Jedan, dvojci. Pa i isti djel možda i kresujemo s ovim. Držim lover da ne uđe. Niko lover. Lo, pušamo mid pogođen! Ma, ma pogođena! Još jedan pogođen! Pazi push dug, uzao sam push dug, aj samo default, neko da neko test spawn lover da gleda leđa. Pushova će sigurno, vrat. Idem. Ja ću ostati vode iza vrata na medu. E, jel držiš dugo naranđas, ja? Ne, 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 ne. Prišu short, dobio metak. A, sam si, vrat. Push sam duže. Te, te lik sam, mislim. Držim ti ja mid boski. Dobro, kampujemo ovdje iskreno. Idite dugo, brate. Ajde, idemo kad dugo. Idite dugo, brate, ostavim ja ovak. Idi prvi pešu na walk. Idemo kroz to, idemo kroz to, idemo kroz to. Na walk ili? Na walk, ali čekaj nas. Ajde. Preskočit ću scoutom white peak, ja vi raširite, može? Ajde. Pazite kola, pazite kola. Držim vam sajt, scoutom. U CT velik, čekaj čekaj, uzet ću liniju CT, stani. Scoutom. I CT ja idem. Prvi da pikam, ne, ne. Pogođen. Šart. Zaduž. Be, be, be. Med, bre. Zadužiti. Stajan te i zadužiti. Microphone muted. Znam, pogodio sam ga. Ima još malo pa recommended. Kastujte, vrate, manu. On fire, on bravo fire. Ide. Dobro. Ide safe. I ovo prvi game, da da, ček ovo Real Guardian, jest. Mikrofon aktivated. Mikrofon muted. Real Guardian, braću. Ima negde bolja puška. Pozdrav Markoc. Ne znam. Oh, cat woman, cake. Ne bih rekao. Thanks for the cake. Može kraći. Pa na midu. Jeste naboli neko, aha ima na midu vidi. Mikrofon aktivated. Na bench. Na sajtu negdje. Imam ja puška. Evo ti duk. Evo ti kalaš, evo. Ajmo dugo brzo. Petorica, ja ću da stanem da gledam leđe iz tunela. Trpam ja flashove, vi čuvajte svoje. Evo sam na nade. Flašam dogo. Palim kolo. A ja stavim u jednog ljudi, idemo 4 krat. Moće retake-u i sigurno slasham. Jel ima neko utility od vas? Imam ja. Ajde, znaš smog da daš za Xbox, ne? Dobro, dođe. Ja sam, ja sam. Ajde, idi daj smog za Xbox, spona, da. Idemo na ovo kratko. Imaš vatru, pešo? Mhm, šta ćeš? Daći ti za stepenica kratko kad priđemo. Daš. Ovdje niko nema kad drugo. Maš petu lovera, pazite. Bra. Ajmo, to je lik. Kratko, još jedan. Kratko. Ba. Ne znam, stvarno što bi se vratio, deki kratko, znaš da imaju pištolje, vrati. Nije to
Microphone activated. Da je scout opet u kao ti dezu. Daj samo tamo. Baci boske. If they so much as touch our hair, they will all die quickly. Throwing a flashbang. Pogođen mid opet. Peo je bio na duže, povuko skoro. Mogu flash da mu dam za mid. Dva duže. Mogu flash za mid da dam. Hoćeš? Evo. Gledam ti još jedan. Priša short, desna strana, pazi. Ali vatru dugo. Možete sada puše, be. Pušovat će dugo, dao dublju vatru. Čekam ga. Ovo je izvuk ona B, obojci su B. Dugo će da puše sad. Evo ga small. Proći će ga. Ovi kućete, evo je jedan... B vazi. Imam B, možete. Ne mogu pikujeme. Sad gledam mid sa short. Microphone muted. Šta misliš o flaši da ne čituje Majok? Što boske ne priča? Voda priča. Eko. Microphone activated. To ću mi da pikne. Window. Prozor. I snajpera side, na spustu. Držim levo. Ne vidim. Push short. Nice try. Imaju snajpera na... Možemo goći se dugo da probamo ako imamo spawn. Unlucky, nema spawn. Ovo je trova neka nova patron, da. Biće scout opet, ja. Power. Šta da radimo? Možemo default pa da vidimo. Držim dugo ja. Ništa ne vidim mid. Možda je kratko blizu lik. Mogu flash da nam za dugo, hoćete da kasno. Ide vam flash. Dve vatre, short pave. Pave, rusha. Bravo, ajmo. Još jedna B. Platno. Flashback out. Evo. Ne znam kraći. Parate. Lo... I sad... CT evo. Lo... I dugo pušova. Dugo pušova. Aha, dobro. Kola! Kola! Jedan u smoku, elevator. Mislim da nema snaj, onda nema snaj. Sajt sve. Microphone muted. Kako mi sam ubio na ovlika, meni jasno. A, brat, ima dva viška, samo stanite, sačekajte i ono da spojimo zajedno. Pa ti rekač kada kadaš time, ajmo. Pa na flash, brate, mi sam white pick da raširimo liku, a ako smo već izgubili taj timing, izvučemo nam. Pikaš dugo, a? Mhm. Nema ništa. Ajde pikamo što pre onda. Gde sam? Gde sam? O, kratko. I sajte da. Još jedno, kratko. Ajmo. Zapalili su short. A, mid. Ajde. Short. Braaa. Bomba dugo. Op, na midu je. Njihov mid. Uff. Jel imaš smoke, nemaš? Ne, imam vatru, mislim da ti ide top mid ili da je već short. Dobro. Da, raširio short. Raširio desno. Levo je sad. What? Ja ga ne vidim. Ej jebi, bro. Kak jebi. Sada ga ne vidim si. To sam sniper pikuje ću, bro. Imam druga. Ajde, dam ti do flasha duš. Be safe. Let's go,
Može uzmiš šlemi, mogu se doći. O bož. Ajmo ga na patru mi. Mogu da dam flash za sajt. Mikrofon muted. Grenade! Ulo sam ti prozor. Wow. Još jedan. Ej, čisto be. Dva me rada za prozor. Jedan. Sam vidim. Na kraćem. Microphone muted. Ako možda ljuš u tunel, ja sam sebi gledam tunel. Kuzaj, bacio je smog, vrati, te možda raširi. Čekaj, Real Guardian, da, da. Iš jedan na sajtu. Sra. Nice. Well played, well played. Da je Bitcoin dugo ovo voske. Kuško Gagi u smoki kaže flash, flash, flash. Daj puti, puti, puti. Jebe mi je maka, pička. Ja lag. Čorta VP. Idemo flash za linije. Drži ga ja. Ne može da vam raširi. Više nam je utility, može jedan flash samo. Treba zluzamo dugo, s obzirom da je sniper bio kratko, da mu baći u ruku. Nemam pojem, mid valj. Uće kraće. Dajte izađemo dugo, posle smoka. I ono fate. Neka spremite flash. Drži vam, nemam flash. Ajde, ajde. Recka daći. Može. Ja ću dugo više. Okreni se samo. Short click. On je bail. Blizu. Bail i full nabo, lol. Nice try. Evo znamo prvo. Microphone muted. Za koliko je ovo? Za 48, brate. Ja ne mogu, ne mogu da ubijem u posljednje vreme nikog na jebenom, brate, fejsi tu. Znači ja, smog da. Ajde. Idi Reman, sakri se mid, vas trojci ide tebe. Ako uđu Ari, take-om preko kratkog. No. Ja ću po defaultu od šombe, znači stavim B ako počnemo rotaciju, da se ne desi ono prethnog da... Mid jedan. Dva mid. Spavim mid. Mid uš. Nice. Tunel jedan. Proširite mu. Ej, jebi ga, bro. Čekujte brzo preko midi, imate flash. Već počinjem da se tiltujem mnogo, bro. Ovo počinjem da se tiltujem. Jan je zlo zlava, verovatno. Ne znam zašto, ali baš treće mi se pjeta. Oni drži kratko. Da, čekaj. Ja bih ga prešao. Ne. Pa mi druže da priđem, vratim. Ne možeš napad me da gledaš tako ga, ide su tvoji. Šta znam, možemo full okočiti. Daću mu skratku da sam scout. Ako izlaze dugo, možda si idete odmah da letete, da vam dam flash da retakeamo dugo. Ništa mi nisam. Ima dugo, dođite odmah ka dugom, dođite odmah ka dugom svi, pustite me. E, kurac, širio. Pa mea flash, pa mea flash ovo. Dobio. Tako, on je. Otišao. Šan. Nice, posljednji je flank. Duži, kreć. Nice, bre, brah. Ja sam tak rád, nikto nedodržuje flash. Pojebaný! Tak vidíš, že ja s Pexom prežijeme prvý a nikto iný vy nedodržujete flash. Bravo, ajde sa vrátim. Bravo, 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 bravo. Treba mi... Meni treba isto nešto. Ja ću dať mi jednu pušku. Dajte meni još jednu. Evo ja, daj mi. Daj. Duke ima dobar cross. Idem B ovo, brate, da ću ja sam. Idem drži, ja. Thank you, vatru. Pogodijem. Daj vatru. Imam flash da ti dam za mi da poti rad. Jedan i dalje te spawn. Imam blizu lovera. Dođi bolje B, uzmi tu na low angle, pošto si low da uzmem imam mid. Da, da. Ali, imam mid. Pogodio sam.
Pazi scout da te ne pikuje. Da. Imam flash. Ja ti flash za tunel B. Ne treba, samo jedan. Boske, dođi da daš taj smoke mid. Bose, moje vatre, daj za vrata. Daj ga double door. Top mid, top mid. Daj. Još jedan short. Jedan je top mid. Ima iz tunela, duzim. E? Short, scout. Aj, zdravo ljudi. Nemaju para sad uznat. 1 HP, brat. 1 HP. Aj, otvorimo 2-1-2, a? Neko baci ako smo. Dajem ja. Daću vatru B. Daću samo da ovo mali povuć, ako baci flaše. Kazi da se ne gase na B, još imam full. Nema ništa. Xbox, short, short, short. Na B lipu tunelu. Short je blizu, čas. Rema, držim flash za tebe. Raširi sa mnom, raširi. Recimo kad dođeš. A nema ništa smokeo sam, brate. Ja nije ispred ugog, brate. Sa scoutom, vjerovatno top mid sada. Daj smoke mid, pešo. I daj mi boost. Sada su bacili Rema? Ja sam bacio flash. Ide flash iza tebe. Još jedan. Još jedan short. E, idemo 4 dugo sad. Gdje ma hlavu? Gdje ma hlavu? Kecao te. Idi sam Beduka, daj vatru, igri iz prozora, Ritik B. Ajde, ma smog, brate, ljubit će se. Daću mu ja sve. Znači igraš Ritik B iz prozora. Da. Daću vam ja pravi flash za duo. Daću ja 1-2. Zapalite i plavo. Ništa, a? Ne. Dođi jedan na CT, dođi jedan na CT. Ajde, držim ja drž. Ajde, smok. Dođi CT, Rema, ti nam boost. U short! Short! Ide vatra mid. Gdje boks je zvaja, bija sam. Aj, major raju ti gdje to za njega Nižević. Mogu ti jedan flash ako treba za mi. Imaš nade, Boski, nemaš. Nemam, bre. Aj, stani igraj. Idem ja, napaš ću, neću očekivati tebe. Ona dođe krede. Idi jedan blizu double door, mnogo dobio. Kratko se popeo. Ne vidim ga short, brad. Ja sam na shortu skroz. Drži mi ceo, ne mogu kratko da ti idu više. Evo, lover. Lover, boss. Da. Bili su sve kliki sniper, dajmo ovdje da se... Pa da bi ja otišao pet dugo, neće da rašuju bez sigurno, dođite pet dugo da se borimo. Rema, daj vatru unutra, Boske, daj vatru plavu i sačekite, nemoj da crossujete. Sam pokušao ovaj Guardian na short, Guardian washed up, brat. Da, dajem ja sve. Borit će se za dugovi u full fullova. Ja dajem smoke, radim Nexu na drugo. Hajde, onda ja dajem prvi flash odmah drugi, na drugi širite, ne na prvi ljudi. Na drugi flash ljudi, čekite. Ida flash. Jedan. Kao sam flash. Bomba. Još jedan flash. Možda je u plavoj. Može kratko da širi, sad držim mid samo. Možda je u plavoj. Jedan u dugom. Kratko raširio. Držim liniju. Jedan dugo, pali. Rema, ostani tu, samo kreji se. Ali... Flash da vam dam. Ne. Aha, ok, držim. Jedan bio u dugom, ide top mid verovatno sad. Ali bomba bila na vratima. Jesi mogu da uzu bombu? Da. Alo... Čekaj. Deki imam flash da proveriš mi. Ne. Moka sam, a? Može biti u plavo, jebat mater. A, idem da overim, imam 20 HP. Može da prođeš ili držim be vrat. Ali ne verujem da je plavo. Deki uzmi. Nemo ništa plavo. Baćeš flash u smoku? Ljudi, možeš... Ne, bacit ću ja flash jedan da misle da smo ušli ovdje, ali neću. Ili ću dole. Idi ti ako hoćeš kada, slovno. Ja ću da čujem ako su ovdje, brate, igram ultra pasivnu upitu, imam 20 HP.
mogu midom i uđu, ne? Ne, ne. Gdje si na prozor, a dobro. Ne, ne, drži magre. Mid jedan, dvojica mid. Hoćeš flashu mid? Daj. Pa ne. Kidi. Bravo. Nice. Deki vas voli da povede. Neverovatno najdje. Evo, dajmo default, dajmo default, 2, 1, 2 da otvorimo. Busite remo kratko, ko će da nađe fiku odmah. Ja neki igra za info dugo, ja ću da stanem mid, idite duk i pešube. Daj mi omali pre. Okay. Mogu za Xbox. Znači mi dugo. Dali su i... Nice. Još jedan. Još jedan. Igrat ću ja sam. A. Ništa. Pa, kao sam flash u lover, ovaj, moli. Fine, kako prevlači, bre. Gdje su full? A, dva kalaša sam dao. Microphone muted. Kako jaš, jaši Guardiana, jebem li ga usta. Pazi, raš gleda se ne gasa, ajmo 3KB opet. Nemoj da se busite kratko, možete na flash dugo da zuzimate, ne verujem da će da zuzimati. Ide smoke mid. Dajte vam 3K u B, držimo flashove za B i za vas. I za vas držimo flashove. Nemam smoke, ja ostam tu. Ajde, ajde. Dali su smoke, prilaš. Mogu kratko, mogu kratko. Dali flash. Ide flash iza vas. Ne, ne, nema ništa. Kratko, ma. Hoćeš da dođem sa dužik. Dolazim sa dužik. Možete te ti da skoči. Izošao. Hvala sam. Smoke. Imam flash za B, ide ti flash za B. Čekaj, vratio, vratio. Ne. Pa, imam kratko. Pristo, pa nulo za ne znam. Bravo. Idem ja, CT. Pušao B. Ček. A, dobro. Veliki CT. Veliki site point. Site i platforma, site i platforma. Microphone muted. Imate bomb. Kolec. Flash na sajta, ovi ti iza debele. Može ti vrat. Bravo, bravo skebo! Zaboravio si da su vrata malo drugačije okrenuta, a? Bravo skebo. Evi ga, nije ti ovo 1-6. Nisam još poslao, ima rema svoje. Moguće. Ajmo opet 4 dugo, uzet ću sam B i mid i onda te AWP. Dajte mi samo smoke, o može. Da ću ja. Bacam ga druga. Da, da. Ida flash, očekajte flash. Dao sam duboku vatru, ne može izaći, dajem se mogu. Može mid brzo. Širio short. Pa. Imam ja, imam ja duga. Kad se ba, tamo se nisu. Na bežim kamo načko. Na! Ja to jebem, na šikme ima jedno AP. Stani, daću ti arma. Short prišao, short prišao. Mogu ti jedan flash? Dva, dva, dva short, dva short, dva short. Ja, dva. Paži dugo sad. Nema dugo, dek. Nema dugo, dek. Pasuje još jedan short. Donijeli te mane dobar raketa od leti, bukvalno. Možda je flank mid. Samo stani. Da, verovatno. U kratkom su obojica. Iđi lagano dugo. Drži sam da imaš liniju. Microphone activated, microphone muted. Pa su jave peto. Nice try. 55 u 2 ovom sam dao, vrati, jebi ga. Mogu da bacim pušu kako treba. Malo, vrati, po šak neki ide. Ajde, možemo ovo, da resetujemo, vrati. Pikove ću mi da znate, agresivno. Ajde, radim next opet, aha, ništa ne radim next, ajmo short, ajmo short. Dajem ti je vatru, čuj. Ej. Flash dugo. Je mogu short? Ne. Okej, zašli su dugo. Ne, nisi trebao odmah. Nemam smoke da stavim. Evi. Ajde, ajde, bac. Pale, dugo. Neki, tu sam blizu na tvoj kontakt. Da, da, mislim da će izolvera na ovog.
Mogu dugo. Da, dublji. Imam flare za dugo da vam dam. Ne, samo jedan, samo jedan. Pazi B kontakt. Dajem flash na kruz. Ništa nema mid, bukvalno, celu liniju držem. Jedino kratko su mogli. Iz čučnja. Short, prišao. Pa napadnemo short. I mid. Čekaj. Flash B jedan. Ide flash. Dajem CT smoke. Daš sam mid. Short, pao. Još jedan. Imam flash, hoćeš flash. Još jedan dobio glavu. Dva. Jedan dobio glavu, low je. To bolo, to bolo. Daš mi flash na skadi? Jedan mi drugo i dva short. Ne, jedan je tunel bio. Da ovaj. Daj ti kasni, odmah širite. Dobio glavu taj u sajtu. Das. Prvo. Rampa. Za dugo mu je plan. Glavu sajtu. Daj sniper boski. Meni trezor. Da ću ja. Pazi Raš B. Uuu, hvala Bozine za gemove, vrati, kakav si ti otac. Daš paš duže. Dao sam, jedan samo. Možda brzo kratko. Loš mali pjaci. Izaš u short. Jedan B. Vratio se. Vratio se u short. Aj, stoje taj mid. Držite sniper dok krajme da pikuješ. Da, dvojci sam mid. Mogu se dali ovdje. Ja sam ušao B, možda. Ne vidim ništa. Mogu dođu mid. Gledaš cross, možda dođu. Ja mislim da će brate ovo short da skupi, imaju celu short control. Ostani dugo. Brate, B je prešao, ja? Smoke, tu ide smoke. Imam ja CT. Može duže da budu. Može i mid izaći. Gledam ja mid. Ništa B. To je taj, pusti B, Duka. Uzmi mid, peš idi ka. Ja mislim da nije to taj donator, ali ubio skeva. Short, ale. Ne raširali, daj mi flash, daj flash. Ček, gadal. Baci. Levo, da širka levo. Bravo. Uo si mu dao flash jebo, brate, taj flash je lož, brate, ne hvata lika kratko, mora daš tamo levo flash. Da. Palim dugo ja pošto imam spawn. Ova runda je mnogo bitna ljudi, krpiće se, nemaju dinara vrata, ako uzmemo dobijemo... Dajem vam jasno, daj im sad reći. Damo pametno ljudi. Imam jedan flash za kasnije, za duši. Reću ti kad. Prano što sam vatru. Može bolji short. Idem. Nemam smog za dugo. Pazi, mogu je short da izađe. Mogu ja da bacim smog za duši. Ne. Čuvam. Držim. Pa dugo, kalaš. Bravo. Ovi možda skupljaju short, pazi, ili mid. Mogu da prvi short, da. Kaži kad čuješ short da baci smog sam. Da nisam čuo ništa. Mogu na bok. Dva dugo. Možete da pušete me ljudi, dva dugo. Okej. Remo, sad nem ti mid. Ovo ješ kroz smog, a? Dobra. A, prvo ću ja. Na spawnu, brate, ali... Pazite, lover može da bude. Držim ja lover. Pustite tog lika na spawnu, brate. Scout je. A pucaj se sa mnom, je vi. Šara. Na spawnu, brate, ovaj. Spawn i... drugi jedno. Ja sam prišao bliže KB. Kratko lik se čuo. Dobro, dajem smoke kraći. Ja sam, brate, više ka B-a ovamo. Ako ćeš? Ja držim off. Na skelli sam na B. Pušujem dugo, ljudi. Pušuo sam dugo, 30 sekundi, 20 sekundi. Puštam sad kraće. B pa ja, imam flash. Pazi. Prišao blizu, otišao moj flash. Sam si. Ušao ti sam. Bravo. Ali su mi prevrnuo.
Bol su bili, dva kalasa su na bojadu. Da, da. Evo puška, daj mi sniper neko. Da ću ja boske tu. Daj sniper neko. Sniper, sniper baci, daj mi taj kalaš. Nemam ja para, brate, možda uzimate dugo. Idem ja da pucam dugo. Daj mali za plave, peša. Ništa nisam vidio mid, pazi bad. Daj mi ti smoke dugo. U, oni su gasili, flash, bel sam. I za plave. Ja mi za plave. Jedni. Kratko jedan, ljudi. Dajem flash u dugom. Da, da, raširio, raširio. Dajem smoke, ja. Godi, brate, NOSP, mami ću ti. Da, nemoj gumimo puške samo, brate. Držim ja B, sam ide. Pokušaj ću da ga baitujem da izađe iz dugo. Tu je, baci flash. Izašao. Bravo. Microphone muted. Na skin Zaka. Da. Da ću vam ja smoke mid ovu rundu. Dajte imbus kratko ovu rundu. Ej, ja dam. Hoćeš pick lower? Daj mi je vatru. Daj ti dubok, ja ću dati vode. Flash duže. Niš nisam šutno da. Ujebat, ja sam ga izvuk. Nešto da pidu. Okej. Izbaci Guardian iz igrice. Dužima. Ja bi igrao na flash dugo, deki, imaš flash? Da, može, imam, da, uzu sam mid pa mi tražite. Hvala, short. Rupa jedna, rupa. Ne znam odakle, mislim da ih zgod. Hajde, dva su mid ljudi, daj da provamo dugo da izađemo. Jel u rupi ili šta? Da, rupa. Daj, da skoči dole da mi daš boost. To, daj boost. Ubit ću ga ja. Ja sam smokovo duboko short, ali brate, može da izađe iz tog smoka. Mog za split. Mog CT pa, hoćete flash mid? Ne, mislim da nisu izašli. I daj ti flash, brate, posle vatre, pešo. Dobro, ajde. Evo ga dugo vatre. Ale, dugo. Kaži kad može flash. Može, baci. Pa, AWP. Jao, sine, ubaci mu flash u oko. Evo ga, smoke dugo. Mogao sam kreći. Ide flash moj na spust. Da sam moli ja. Rampa. Jamak ti se popom des, Bels. Dobio. Ne, ne, čekaj smoke, Aj baci flash. Jebi. Ide. Pogodio sam ga jednom, ja mislim. Bravo bre. Ja sam gotov. I'm